To će biti to, ne ide Olimpijakos po još poena u ovom poslednjem posedu, dakle Olimpijakos posle, ne, ipak će ići na poslednji posed i Olimpijakos, nema driblanja do isteka četvrtine, do isteka vremena, i imaće još slobodna bacanja Kostas Lukas. ...82-71, dakle, e sad je, dakle, završena utakmica, još jedan trijumf ekipe Olimpijakosa, a Trinkieri ovde, mislim, negoduje zbog poslednjeg poseda u koji je ekipa Olimpijakosa krenula. Boga mi...